Dobro jutro, Denise, i tebi i našim gledaocima. Mi redovno informišemo o svim programima podrške preduzetnicima i privrednicima, bez obzira da li su oni materijalni ili nematerijalni u vidu, odnosno nefinansijski u vidu opreme i sl. Ali jedna vrsta podrške svakako jeste prepoznavanje kvaliteta njihovog rada, njihovog značaja i, da kažem, uopšte tog preduzetništva, a to već godinama prepoznaje i opšte udruženje preduzetnika i dodeljuje nagrade u ovoj kategoriji. Moj sagovornik ovoga jutra je generalni sekretar opšteg udruženja preduzetnika Pirota, Veroljub Mihajlović. Gospodine Mihajloviću, dobro jutro. Dobro jutro. Možemo da kažemo još jedna dodela priznanja u oblasti privrednih preduzetnik. Samo kratko da podsjetimo kada je počela dodela nagrade i koja je novina ove godine u ovoj oblasti. Pa kao što znate, ovo je osma godina kako dodeljujemo nagradu privrednih preduzetnih godine sa ciljem afirmacije najboljih privrednika i preduzetnika koji se najviše istakli, a naravno u društvu da se zna ko je ko. Ove godine je po prvi put rađeno sa ugovornom privrednom komorom i prošireno je na ceo okrug, to znači Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad, te Pirot. U januaru mesecu smo raspisali oglas u kome smo tražili od lokalnih samouprava, nevladinih organizacija, privrednika, preduzetnika celog okruga da predlože svoje najbolje kandidate kako bi naš upravni odbor mogao da razmotri i donese odluku o najboljima, koji će biti sada 4. oktobra u sali Skupštine grada organizovana manifestacija u kome će biti dodeljene najboljima nagrade u oblasti privrede i preduzetništva. To su znači dvoje iz privrede i sedmoro iz preduzetništva, plus je jedna nagrada posebna koja svake godine dodeljujemo novinarima koji su najviše pratili privredu i preduzetništvo sa zlatnim perom za godinu koja je protekla. Koji su bili kriterijumi na osnovu kojih ste odlučivali ko je najbolji u ovoj, odnosno u prethodnoj godini? Pa gledajte, kriterijumi su normalno bili pre svega uspešnost u poslu, investicije, učešće na sajmovima, zatim, što je najbitnije, broj novozapošljenih i normalno planovi za naredni period u delu razvoja svog biznisa. Vi ste ranije govorili, kada smo pričali o preduzetništvu, o značaju korišćenja izvesnih sredstava, subvencija, podrške u vidu, kao što smo rekli, opreme i pokretanja nekih biznisa, ono što se danas zove mali biznis ili mikropreduzeća. Koliko su ona značajna za privredu? Ona su izuzetno značajna. Ako kažemo da Pirot ima 1400 preduzetnika, 1400, to je veliki broj ljudi. Recimo da svaki preduzetnik zapošljava minimalno dvoje ljudi u proseku, to je znači 2800 ljudi. To je jedna velika snaga u privređivanju i to je deo koji može da ima perspektivu u razvoju privrede grada. Recite nam koliko preduzetnika se priključuje vama i koju podršku kao opšte udruženje, osim ovih nagrada, vi njima pružate ili koji su planovi za kasnije? Mi pružamo kompletnu kompletnu podršku im dajemo u svim oblastima onima kome je to potrebno i koji se obrate. Mi smo u ovoj situaciji sada malo u zastoju iz razloga pre svega transformacija komorskog sistema Srbije, jer je Privredna komora Srbije sagledala samo privredu, ali ne i mala preduzeća, odnosno preduzetnike. Donošenjem odluke Ustavnog suda Srbije u julu mesecu, u kome se izjednačavaju preduzetnici i privrednici, imat ćemo sasvim drugu mogućnost da pomognemo preduzetnicima kroz savjetodavne poslove u oblastima kojima oni deluju, da bi mogli da se pre svega posvete svom poslu, svom biznisu, a da udruženje bude njihov dom gde će moći da zatraže bilo koji savjet, šta god im treba da bi mogli da nastave svoj posao uspešno. Hvala na ovom razgovoru i vašem vremenu. Hvala i vam. Eto, Denise, čuli smo još jednom potvrda koliko je značajno razmišljati o tome čime se baviti, koristiti određene podstice i sredstva, pokrenuti posao i sve bolje nego biti bez posla, a nagrade onima koji su uspjeli u tome, koji šire svoje poslove, koji zapošljavaju nove ljude, dodeljuje Opšte udruženje preduzetnika u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom, kao što smo čuli, u petak 4. oktobra u gradskoj upravi u 20 časova. Studio.